To je tradicionalno, kao što ste čuli od doktora Save, da je tradicionalna akcija u porodilištu. Međutim, kako sada ima malo manje bebica u ovoj nedelji koje su se rodile, produžit ćemo na dečije odeljenje gde smo deci koje su na lečenju trenutno ovde poneli voće. Za sada imamo odličnu saradnju i nadam se da ćemo i dalje tako da nastavimo. To su klasični paketi, odnose se i na bebe i na majke. Uglavnom su sredstva higijene, ono što je najpotrebnije u ovom momentu za bebicu.